Zbog ovoga, evo vidiš što se pogledaj što se dešava. Vidi da daš na obuku da vidiš. Ja mogu da sam ja u... Dobro, da se ne najviše treba. Pa, treba sa... dođeš, uzmeš pa vratiš odmah, znaš. Miki, da se malo pomjer, Miki. A mnogo je cijenio se što sam. Miki je bovi. Nema ti god, nema ti će da nisi vidio. Šta ti bela pol pogleda treba njega, znaš. S vodom, nemoj tako biti. Rada se obuda, ja razmi da vam. Vode na bojama, halo. Vreme je cimanje više od vas. Ovo je čista voda, sam što je... Ne mogu da ti uopće. Da je biti. Kako ćemo belu pola se gledati što ćeš dan? Imaš sunđer, Viki. Ali čekam na belu ime. A, pa ime be na zime. Pa prvi napravimo celu klapu, posle su belu ime upravi. Prvo podloga se pravi. E, pa ajde sve u plan, a? Pa ne moš u podlogu, bit ćeš poslije to gdje ti je bijelo, bit će rozo, neće biti crveno. Kako da ne? Moraš imat granicu. Sad se u ovako, ti se usušik i bila crveno. Pa opet ti nanosiš vlažno, ne nanosiš ti suva na suvu. Ajde, bre. Aj, bit ćeš. Nikola, ti si više zgledali. Ja, Viki. Šta? Brate, pa ne vidite, ja bih prvo krvo spavao. Ti bi trebala za namuk. Onda bi ja bih bilo spavao. Prvo sve, prvo sve. Pa sve ne oni. Znači, treba ti po njegu. Pa stavimo tu detaljke, treba i debelo, znaš. Stavimo malo. Ne malo, stavimo više što bi prošli. Ne znači svaki postor, razumiješ? Ideš ovo plavo. Znaš ko plavo tu ovako do ovde. I ovako, celu mu facu radiš plavo. Plavo. Stomak je ovo belo mu tu radiš, u špic da ide. Kako ti misli da ti je lepše? Dole isto belo, sa sivom. A on se stvoni ti pa u plavo, tu isto plavo, tu ali viš tu, moraš na čelu mu staviš belo, ali viš da ima oblak. Daj moš na. Viš da ima oblak, gledaj da imaš oblak. Dom ti ti ćeš. Šta sam Nikola na kraju? Sunce krenu, gledaj krčka. Sunce krenu. Da li pa? Kako želim stavljati? Je li dobro ostalo, znaš? Lije? E, možda, ide plavo. Nikola, pa ćeš ti ona mene čekati. Ali nemoj da zajebješ, ti rado da... Još, ajde sad i ti, isto ti djeđava. Ma šta, ne? Tako. Da ti pali bre, ajde, ja ću ti pomogu. Tako. Da, samo nađi četki cijelo. Ček, podigni malo. Pravile crca, ne. Nemamo kist, jer to ne znam. Oba! Šta hoćeš, evo ti... Uglavno da nije pravo iza mene, sve što je. Šta je vrlo? Prvo crveno. Mora da ima. Nikola, šta ti misliš, jer naprijed mora, ako sad ja crtam ovaj deo da crtam i ovo. Sve ovo što iza mene treba bude na meni, jel tako? Brate, improvizuj, ako znaš, ako... Lijepo da bude ljubiće. Pa da, samo nešto žuto, treba i ovo. Dobro vas. Da uzmem drži. Čekaj. Samo pazite da se boja ne može. Ti kaži kad završi, ja ću te imati. Stani ovo. Lele, ima li bolje na ovo to od ovom crtanje? Budi pitni. Sirko sam kao životinje. Životinje. Kako na buna da ti ti crtat me? Na buna. Pa ne, će ono da ja nju crtam, šta će? A to ako baš. Nacrta ćeš, nacrta. Ovo bi bilo interesantno. Veke nije kosa. Ti pa odmah. E, kosa s mestata, ne? Daj. Kako ti stojiš sa ratiša? Tako je pokretila? Ajde, ja si bila? Imaš ogledala se, gledaš ogledala? Samo ja nisam ispred ogledala. I radiša. I lerale. Ja sam Oblak ti. Braveheart. Mel Gibson. Možda. Znam da će mi gore i to. Ne može bude. Moraš malo Crne Gore. Dobre. Ako Crne Gore skinim. Ama nove dlake će biti ono sjeme. Nije, može. Ja, nije, što ima. Gde je malo? Namo ćeš četko se radoži. Nemoj, zadnju glavu, da mogu pritom.
Zadnju bi plavno. Tako bi slaka. Sve ofarbaš. Otvori Danice vrata. Otvori Danice vrata. Ne mora plavno nije. Đorđe, ti ovo neka priča. Ne mora plavno nije. Kako me Nikola brzo ubijedi da te macka. Macka, šta je boj? Šta ti igra? Šta? To ti je teško. Šta vediš ga? On sad crve ne zapravi. Samo pazi, leže na plaži, ne budemo reći cijelu ruku, ne budemo raditi nešto. Gledaj, gledaj kako ide. A vidim Nikola, nisam pustila. Vidi ki brat, ova kuka je dobro tolko i luša. Da mi pomogu. O, kakve si se sve ono ima. Ne, se opra da uskrša. Pazi, ovdje da bi Đorđe, kako ide? Kako ti je u tebe? Da mi ne bilo... Zine, šta treba ti reći? Ti vidiš, ja ne vidiš. Znaš, da ja nemam pojma što je šta. Ali znaš, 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 Ajde, budi u desno. Što trebaš da to Ja vam ne vodim, Nikola, to je prošlo. Nikola, to je prošlo. Neću, neću, možda sam još malo više, možda, znaš što. Da. Treba ti još malo na njegu. Ne, treba ti još malo na njegu. Ništa, vrati ti još. Ajde, ovako ću. Lako je staja. E. Ne, kaže, je grubo ovaj. Ne, samo te par, baš. Ja trebam se nasuniti.